Mi smo. Gospođo Babi, otkud i u našem ministarstvu, gospođo Babi, a? Došao sam nešto da obavim, ali ovaj, ajde, neću preko reda. Preko reda? Baš vam hvala. Izvinite, molim vas, nisam vas odmah prepoznao. 1. maja na sceni Vrnjačkog bioskopa izvedena je predstava Mi smo jači od sudbine, po scenariju Vanje Bulića. Ekipa je u Banju stigla dan ranije, pa smo Vanju zatekli u šetnji promenadom. Poslednjih godina on je redovan gost Banje. Osim pozorišnim predstavama, Vrnčanima se predstavio i svojim bogatim književnim opusom. Za Banju ima samo reči hvale. Svaka čast prvo za organizaciju, vidim šta je sve organizovano, vidim koji su koncerti sinoć bili po klubovima, pa dovoljno pogledati koliko je ljudi, koliko ljudi je na šetalištu. A pošto smo i danas bili na Goču, bili smo tamo gde su dečja odmarališta. To je prepuno, nismo imali gde kola da ostavimo. I bez obzira što je bila kiša, ono je bilo fantastično, gužva, ljudi veseli, nasmejani, ništa ti više ne treba za praznik. Vanja Bulić kaže da mu je pisanje knjiga veoma važno. Sudeći prema tiražu, i u tom poslu je uspešan. Njegova dela objavljuje i do štampava Laguna. Ipak s godinama menjaju se afiniteti, pa sada od pisanja knjiga više voli. Pa, iskreno rečeno, ja najviše volim da radim scenarije. Meni se sad počinje zanimanje serije filmu Aci Lukasu po mom scenariju, jer sam ja priredio knjigu i predao sam još scenarije za seriju Tata u drugom stanju, 24 nastavka, ona počinje krajem godine. A opet po mojoj knjizi Oko otoka snimaće se sledeće godine. Tako da je sad ono, pošto meni su stvarno ljudi govorili, ovo tvoje kao da gledam film. I onda sam ja shvatio, ako je to tako, znači da ja pišem filmično. Vanja Bulić je koscenarista filmova Lepa sela, Lepo gore i Drugo stanje. Napisao je scenariju za serije Jugovići, Drugo stanje i Javlja mi se iz dubine duše. Napisao je scenariju i za tri pozorišne predstave koje se uveliko igraju širom Srbije i regiona. Jedna od njih je Mi smo jači od sudbine, koju je vrnjačka publika imala prilike da pogleda u nedelju veče. Su dve dame, možda će neko reći da ja ne zaslužuje taj epitet, ali pogleda predstavu pa će vidjeti da jedna bez druge ne mogu, kao što ne može prva bez druge Srbije. Koliko gole bile suprotne na drugoj. Dakle, to je pevačica narodne muzike i glumica prvakinja nacionalnog teatra, traže nacionalnu penziju nezavisno jedna od druge. I dođu u ministarstvo, misli se da je ministarstvo kulture, tu se već vidjeti šta se dogodilo, i ostanu same u jednoj prostoriji. I onda počnu da se nadgornjavaju, što mi narod rekao, ko je više zaslužio nacionalnu penziju. Glavne uloge u predstavi Mi smo jači od sudbine poverene su Sanji Pešić i Aleksandri Anđelković. Sanju pamtimo iz serija Seljaci, Dinastija i Urgentni centar. Aleksandra je bila dugogodišnji član ansambla Malog pozorišta Duško Radović. Glumačka ekipa, među kojom je i Goran Balančević, u Banju je kao i scenarista stigla dan ranije. Ljudi u Vrnjačkoj Banji su nas primili, onako čista srca. Vanja Bulić je inače pisao tekst za ovu komediju i to je ono što je bitno da kažemo. Puno smo se smejali pošto ga ljudi na ulici prepoznaju i onda on stane sa svima pa popriča i tako. Tako da je Banja je puna. Znači, neverovatno, prelepa je kao da si na nekom drugom delu planete, zaista. Tako da ja se nadam da će to biti jedno lepo veče i mislim, sala, koliko sam čula, već je skoro i prodata, znači sve je puno. Jedna lepa komedija gde ćemo se svi onako lepo zabaviti, a publika će se sigurno jedno sat i 30 sati 45, zavisi koliko smo inspirisane, onako lepo da se nasmeje. Šta je starije, kokoška ili jaje, estrada ili pozorište? Neka su od pitanja koja postavite sebi nakon predstave Mi smo jače i od sudbine. Fantastičan i duhovit prikaz savremenog života i uticaja medija na našu kulturu i ponašanje, začinjen zdravim humorom, kroz susret jedne glumice, prvakinje pozorišta i njene koleginice, estradne pevačice, u društvu nezaobilaznog Pere Pisara. Ja sam Vanji, kad mi je dao tekst da ga pročitam, ja sam njemu odmah rekla, ovo je moderni Nušić. Znači, ovo je stvarno Nušićevski komad koji pogađa u metu, znači, aktuelan je, vrlo je realističan,
ali je taj naš realizam i naša realnost je obrađena stvarno na jedan užasno duhovit način, a i mi smo doprinele svojim glumačkim kreacijama da to stvarno bude urnebesno smešno. Pozorišna predstava izvedena je 1. maja pred velikim brojem Vrnčana, čime je zvanično otvorena ovogodišnja pozorišna sezona u Vrnjačkoj banji. Imate vi sreće što vam ćale nije kopnuo divlju svinju. Kako bre nije kopnuo divlju svinju? Pa jeste. Kopnuo bre ćale vepra kad se rodio burazer. Kako se burazer zove? Pa vepra. Vepra, Zorić, a znaš kako te zovu? Kako? Gici. Gici.